Svetski dan očuvanja energije obeležava se 14. februara širom sveta. Savremen način života nezamisliv je bez velikih količina energije, u kojoj danas veliki udeo imaju fosilna goriva, nastala od fosilnih ostataka biljaka i životinja. Upotreba uglja, nafte i zemnog gasa je široko rasprostranjena, međutim ovi izvori energije nisu nepresušni. Osim toga, oni predstavljaju i velike zagađivače životne sredine, pre svega zbog velikih količina štetnih gasova koji se oslobađaju tokom njihovog sagorevanja, među kojima su ugljen monoksid, ugljen dioksid, sumpor dioksid i mnogi drugi. Pored stalnih diskusija, na današnji dan se širom sveta brojnim akcijama skreće pažnja na sve manje zalihe fosilnih goriva, znače očuvanja životne sredine i na alternativne izvore energije. Očekuje se da će u narednih nekoliko decenija biti potpuno potrošene sve zalihe fosilnih goriva, a onda će čovečanstvu na raspolaganju ostati samo alternativni izvori energije, energija sunca, vetra, vode i biomase. Ministarstvo rudarstva i energetike krajem prošle godine s ciljem da podrži projekte ulaganja u alternativne izvore energije sačinilo je vodič za investitore za projekte u oblasti obnovljivih izvora energije, ali još uvek nema većih pomaka. Upotreba energije vode je dosta zastupljena, međutim ostali potencijali u našoj zemlji gotovo su potpuno zapostavljeni. Upotreba biomase tek je u povoju, dok su mogućnosti koje pružaju solarni paneli ili vetrenjače prepoznali samo pojedinci. Na teritoriji opštine Svrljik pre nekoliko godina bilo je zainteresovanih investitora iz Italije za izgradnju solarne elektrane Kotijovca. Međutim, od ovog projekta se odustalo zbog promene politike vlade Srbije prema alternativnim izvorima energije. Na nekoliko lokacije u opštini Svrljig ispitivana je i snaga ruže vetrova sa ciljem izgradnje vetrogeneratora, međutim utvrđeno je da nema dovoljnih potencijala za izgradnju vetrenjača, tako da je opština Svrljig ostala uskraćena za investicije u ovoj oblasti neophodno je uložiti dodatne napore i potražiti nova rešenja na ovom polju ne samo na nivou opštine već na državnom nivou. Međutim jedino što je vidljivo učinila naša država na polju alternativnih izvora energije jeste uvođenje takse za alternativne izvore energije koju svaki građanin plaća uz račun za električnu energiju što svakako nije dovoljno za razvoj i povećanje upotrebe obnovljivih izvora energije.